svađala kao fora, zna se na koga sam mislila, to je bio Slobodan i ovaj... Dobro, se ono što si već rekla. Naravno, ja stojim iza toga, to je jedina stvar koja se nisam šalila. Ovaj, ali iskreno, htela sam minut i nešto, minut da govorim o tome, da se isvađam sa tobom, ali ne, nije to to kad ti nisi tu, nema. Kad nema te povratne reakcije i ovaj, pokazivanje srednjeg prsta i odjebi i tako to. Ajde mrš. Ajde mrš, tako da nisam mogla da se isvađam duže, ali ti znaš šta ja mislim o tebi, sve najgore i tako da, hvala. Dobro.